I vi ste se zavolili, uzeli ste se, a tako je volio tvoj otac, a tako što je volio tvoj sin. A kako si bio plemenit, dobri čoveče. E kako, kao i svi ostali, udelio si siromaku, pomogao, kad si mogao da pomogneš, koliko si mogao da pomogneš, da. Uzdahnuo si, kad je trebalo da se uzdahne, saslušao kad si mogao da saslušaš. E, tako je to radio tvoj otac, a tako ćeš raditi i ti, dobro. Da, a kako si dugovao, dobri čoveče? I kako si se veselio, i kako si se veselio. Nasmijao si se svakom, zažarile su ti se oči, rekao si svoju radost svima, komšijama, prijateljima, počastio si možda, tako se radovao tvoj otac, a tako će se radovao ti tvoj. Kako si se radovao, a tugovao si isto tako kao i on, zaplakao kad je trebalo da se zaplake, pustio si uzu, pustio se oči. Onda prošlo jedno pola godine, do godinu od tog nesrećnog događaja, pa si opet počeo da se smeješ, da pevaš. E tako je tugovao tvoj otac. Ono je potom i reče na gospodinu da svratim do mene. Onomad kad ste odlazili i pobacali ste neke rukopise, ja sam to prikupio i sačuvao. Žena ode uzmi i donese mi ih u sobu. Izgleda da je sumnjivo lice imalo sudbinu da preživi. Za razliku od njegovog sina, jedinca Strahinje, koji je poginuo kao jedan od 1300 kapova. Dok su sinovi Pašića i drugih političara tog vremena lečili ravne tabane u Francusku.